Pozdrav u emisiji Novosadske televizije Vošino Ćoše Plus. Fudbaleri Vojvodine u drugom kolu ovog dela sezone gostovali su u Kragujevcu gde su se sastali sa Radničkim 1923. Pre ovog susreta Novosadjani su bili na šestom, a Kragujevčani na osmom mestu. U prvom nastupu u ovoj godini Radnički iz Kragujevca je na svom terenu pobedio Niški Radnički sa 3-2, a Vojvodina je u Novom Sadu igrala nerešeno sa ekipom Mladosti iz Lučana 1-1. Pre tri dana na polu za Kroloži požalio se Nemanja Tomić. Dadić je loptu izbacio iz svog kaznenog prostora. Mladenović, rezervni golman Radničkog, Zorić, Gluščević, Đurić, Simović, Vidović, Ristić, Ivelja, Pecelj i Vidović, još su igrači koji su na raspolaganju. Dudiću vrlo ambiciozno je započela Vojvodina ovu utakmicu. Evo prilike, evo šuta i intervencije Lekovića, posle koje će Vojvodina dobiti. Vojvodina je to kada već pominjemo taj susret sa Lučanima. Carević je bio neprikosnoven pred golom kluba iz Novog Sada, ali očigledno je da mu se uloga promenila nakon dolaska Rosića. Ponovo napada Vojvodina, ide to još jednom preko Serija, dodavanje na vreme. Vukanović pokušava četvrti minut. Dve prilike, slobodan udarac već su izveli domaći Viždji. Nikolić. Vukanović ostaje u duelu sa Šerbečićem. Vukanović šutira. Petrović. Činedu. Za trenutak je bio usamljen na polovini rivala. Činedu, odličan pas, evo Bevisa. Velika šansa, nesebično Bevis. Prilika je, vodi Radnički. O 19. minuta, 1-0. Sjajna tranzicija koju je pogotkom zaključio Viždji. Već je bilo reči o tome kako Radnički ume da bude nezgodan kada krene u kontru. Sada su prepoznali trenutak kada da krenu. Imali su neophodnu dozu i agresivnosti i preciznosti. Matiran je Rosić. Radnički vodi 1-0. Stigli u Kragujevac. Zaustavio ovaj napad Vojvodine Vidosavljević. Pevis. Čeka se Činedu tamo da se verovatno bolje pozicionira. Bevis ka Činedu, još jedna šansa. Bio je blizu Radnički da na ulazu u 26. minut dođe do vođstva od 2-0. Rosić. Mateus, uf, kako je ovo bilo loše. Velika prilika, ali hvata to Rosić. Ne snalazi se Mateus Indio, nije izdržao ovaj pritisak. Vrlo lako su se iskupili. Nikolić, Radulović šutira iz prve, nije bilo loše, brani to Leković. 45. minut, još jedan problem. Korner u međuvremenu. Leković je opet bio na potrebnom nivou. Imali nešto od kontranapada Radničkog. Viždji je tu, kakva završnica Radničkog, 4-2, sada 4-4. Lazarević krajnju naporom uspeva da skrene ovu loptu koju je mogao, naravno, da hvata Rosić. Evo da vidimo iz ove perspektive kako je sve, perspektive domaćeg trenera. Leković loptu vraća u igru, ali vremena za fudbal u prvom poluvremenu više nema. 1-0 vodi Radnički i tako je od 19. minuta kada je Rosić savladao ovaj čovek. Četvrti prvenstveni gol postigao je Viždji. Opet bez neke konkretne završnice. Crnomarković, Seri. U duelu sa njim je Ćosić, prolazi Seri, pada Seri. I na kraju je to gol out. Donesu svoju odluku pa ćemo već da vidimo šta će da se desi. Igra i dalje, poručuje Lazar Lukić. Tim duelima sa Čineduom nikada mu nije lako. Seri, Crnomarković. Pas u prostor za Serija. Protiv Ćosića je odlični potez i Serija. Evo šanse, evo Ćosić. Lepo sada Ćosić iznosi loptu, izbjegao ovaj sljedeći start Vukanovića. Pas ka Činedu, mogla bi da bude prilika za Radnički. Činedu, Jeličić je tamo, Činedu pokušava.
Crnomarković. Indio. Radulović. Napada Vojvodina, Radulović i dalje, Zukić 1-1. 64. minut, dolaze do izjednačenja fudbaleri Vojvodine. Dejan Zukić koji je nakon prvog poluvremena ušao u igru umesto Uroša Nikolića, rezultatski vraća klub iz Novog Sada. Vojvodina se vrlo verovatno ne bi zadovoljila ovim ishodom, pogotovo ako znamo da su igrali 1-1 sa Lučanima u prošlom kolu. Radulović pokušava, Leković brani. Malo i sreće na kraju za Radnički, jeste tu lopta. Savićević. Šerbečić odbija, Zukić pokušava, Vukanović. Jak pritisak Vojvodine, izuzetan projektil posle kojeg Vojvodina dobija korner, 74. minut u sastavu Vojvodine danas. Lazarević, Buki. Košarkaški završeni kup turnir Radivoja Koraća održan je u Nišu i bio je poslednjih dana u središtu pažnje ljubitelja sporta u našoj zemlji. Vojvodina je načinila veliko iznenađenje. U četvrtfinalu eliminisala je ABA ligaša Megu. U polufinalu pružila je dostojan otpor Partizanu i pokazala da su velike ambicije potpuno opravdane. Teže nego što se očekivalo, košarkaši Partizana pobedili su u polufinalu Kupa Radivoja Koraća Vojvodinu, koja je pre toga posle odlične igre eliminisala ABA ligaša Megu. Krajnji rezultat susreta za finale u Nišu bio je 80-67 za crno-bele, ali razlika od 13 poena ne pokazuje koliko je to bila neizvesna utakmica. Nažalost, nismo uspeli da ostvarimo pobedu ni u jednoj četvrtini, što je bio neki inicijalno plan, ali kada se pogleda ceo meč na kontinuitetu 40 minuta, mislim da smo imali ovo, šta da pokažem. Primiti 80 poena od jedne ekipe Partizana, gde smo najveći problem imali da kontrolišemo neke naše defanzivne momente prilikom njihove završnice, gde smo usled neke prevelike želje ulazili u neko bespotrebno slobodna bacanja ili faul koševe, i primiti bez obzira na sve to samo 80 poena je pokazuje nešto čime se mi vodimo cijelo ove godine, a to je jedna izuzetno čvrsta odbrana, jasna defanzivna pravila i odličan karakter koji je definitivno tu. Što sam upozorio igrač utakmicu u pripremi ovog polufinala, to je da igram protiv veoma iskusne ekipe. U tom smislu je taj podatak da su oni nešto stariji od nas u proseku godina bio bitan, da se igračima skrene pažnje i da se kaže da igraju protiv igrača koji imaju iskustvo igranja u ABA ligi i kao ovaj Cunningham koji je poznat igrač i koji je igrao po nekim drugim ligama. Partizan je osetniju rezultatsku prednost stekao tek u finišu susreta. U svim četvrtinama Novosađani su bili gotovo potpuno ravnopravni i pokazali su da nisu slučajno pobedili Megu u četvrtfinalu kupa. Pre utakmice smo znali šta nas čeka, jedna fizički jako dobra ekipa koja je starija od nas, to je rekao trener pre utakmice, i jednostavno morali smo da koristimo faulove na bolji način u prvom poluvremenu, možda pre bonusa. Oni su nam pružali otpor kad god smo mi postigli recimo 10 poena razlike, oni su spuštali nekim trojkama ili nekim našim glupim faulovima i na kraju u poslednjoj četvrtini smo odigrali bolju odbranu i zasluženo pobedili. Bilo je izvanredno igrati u ova dva dana pred punim čajrom. U utakmici, šta bih rekao, ponosan sam na svoje momke i na stručni štab, kako smo izgledali, da kažemo, 35 minuta. Prvo poluvreme apsolutno smo pokazali da možemo da odigramo jednu dobru utakmicu protiv, znamo svi, kako jakog Partizana. Krivo mi je što smo na minut do kraja ispustili tih pola koša ili dva poena i otišlo je na 7. Možda su tu oni imali taj nalet.
Međutim, uspeli smo da se vratimo u trećoj četvrtini i pronašli smo tu petorku koja je stvarno dobro igrala. Međutim, falilo nam je možda tog nekog iskustva i igranje ovih jakih utakmica da privedemo utakmicu u neki egal. Tome smo se i nadali. U svim četvrtinama Partizan je rezultatski bio bolji. U prvoj je bilo 24-22, u drugoj 19-14, trećoj 17-14 i u poslednjoj 20-17. Crno-beli su uložili mnogo napora za krajnju pobedu. S druge strane, mogu da iskažem zadovoljstvo time da smo uspeli da dobijemo sve četiri četvrtine. I to je negde ono čemu treba da stremimo. Znači, nema veze kolika je to razlika. Ta konstantnost u igri je nešto veoma važno i kad se pogleda 2, 5, 3, 3, na kraju eto, to je to otprilike taj rezultat, koji je možda i prevelika razlika, jel? Ali u svakom slučaju čestitke mojim igračima na odigranoj utakmici za koju smo znali da će biti čvrsta i teška i plasmanu u finalu. Ostaje žal za ovih poslednjih minut 18 u drugoj četvrtini nakon drugog ispucanog time-outa, nakon čega smo dozvolili Partizanu da na poluvreme, ukoliko se ne varam, ode sa 7 poena razlike. Možda je čak i ova razlika prevelika, činjenica je da su oni verovatno igrali sa određenom dozom rezerve usled finala koje očekuju sutra, ali mislim da smo se pokazali u lepom svetlu, čestitao bi pre svega svojim igračima. Mi smo prvi put ove godine igrali utakmicu dan za danom i to protiv dva izuzetno kvalitetna protivnika i možemo ponosni da se vratimo kući za Novi Sad. Kup utakmice igrale su se dan za danom i to je možda bio poseban napor za novosadske košarkaše koji nisu navikli na tako jak ritam. Pre polufinalne utakmice pobedili su Megu, a Beograđani Hercegovac iz Gajdobre. Verujem da sigurno nismo umorni od Partizana, ali opet i naš raspored je jako zgusnut. Mi smo na ovaj kup došli, ja ako se ne varam, ne znam, za 2-3 nedelje smo odigrali jedno 10 ili 12 utakmica, ne znam. Ali sigurno nismo došli ovde da se tako lako predamo, želeli smo da damo sve od sebe i da pokažemo šta ovaj tim nosi. Takođe nam je ovo neki parametar. Hteli smo da vidimo, da se izmerimo sa ekipama iz ABA 1 i da vidimo gde smo i šta smo i u kom pravcu idemo. Nastupom na završnom kup turniru u Nišu, košarkaši Vojvodine su potvrdili opravdanost ambicija da se plasiraju u ABA 1 ligu. Posle polufinalne utakmice, Željko Obradović je ocenio mogućnosti novosadskog tima. Ako sećate, ja sam na početku rekao da je to izuzetno iskusan tim igrača koji su igrali već ABA ligu, tako da nema nikakve dileme da oni imaju kvalitet i ja im želim zaista u tom smislu sve najbolje da se vrate i da budu članovi ABA lige. To će zavisiti od njih, koliko im budu imali tu ambiciju, a ne sumnjam da imaju, od gospodina Rebrača koji je bio neka moj igrač i od trenera i od svih ljudi koji sad u klubu pokazuju način kako rade, kako igraju, pokazuju da im je to verovatno najveća ambicija koju imaju i treba. Niko nikad ništa ne napravi ako nema ambiciju. Poređenja su uvek dobra, ali treba imati u vidu jednu stvar, da je ovo, kao što je rekao moj kolega, utakmica dan za danom. To nije lako igračima. S druge strane, kup je takvo takmičenje da je tu motivacija nešto veoma važno i bitno i da onaj koji izađe igra sa maksimum motivacijom ima neuporedivo veće šanse da pobedi bilo koju eliminatoriju, da li to četvrtfinale, polufinale ili eventualno finale. Kada uzmete sad, a nadam se da pratite rezultate po Evropi, jer vidite koliko ima iznenađenja. Takođe, timovi koji su euroligaški timovi gube, neki drugi dobijaju, to je kup takmičenja i upravo iz tog razloga i zanimljivo svima. I tu se daju praktično šanse svakom onom ko učestvuje da imam pravo na najveću moguću ambiciju. U toku susreta Partizan Vojvodina bilo je i spornih sudijskih odluka. Trener Novosađana je u jednom trenutku tražio VAR proveru, ali je nije dobio. Pa dobro, mislim, u kup takmičenju ne može da se ta odluka podvrgne proveri. Znači, to je obrazloženje, ja stvarno se izvinjam, ja nisam znao da je to tako u kup takmičenju, u nekim drugim takmičenjima jeste, to više je teško i pohvatati i za ljude koji se bave suđenjem. To je okej, sve okej, mi idemo dalje, mi smo morali bolje da odreagujemo prilikom izgubljene lopte na čeonom autu, gde smo morali da imamo veću koncentraciju. Probali smo da budemo u igri, probali smo da nateramo izuzetno kvalitetnog rivala da stvarno se potrudi da nas pobedi.
da se mi ne pobedimo sami. Donekle smo to uspeli. Pa je Partizan je naravno dominantan, suvišne su reči pričati o njima. Želim im sve najbolje u nastavku, u finalu i u nastavku njihovih takmičenja. Mi se okrećemo nama. Još jednom bih ponovio da sam jako ponosan na svoje momke i na stručni štab u ova dva dana. Mladi trener Vojvodine Miloš Isakov Kovačević je prvi put vodio ekipu protiv tima koji je predvodio najuspešniji evropski trener Željko Obradović. Bio je to veliki izazov i nezaboravan doživljaj. Retko se u karijeri dobija takva prilika. Ne da nema svako veče, nego nekad u životu trenera se ne desi takva čast da se igra protiv najvećih svih vremena. Meni se to već desilo s 34 godine i izuzetno mi je drago zbog toga. Pre svega se zahvaljujem svojim igračima koji su mi omogućili da dođem u tu situaciju. Iskoristio bih priliku da čestitam Vojvodini na svemu što su radili do sad i ovde na kupu i u celoj sezoni i vidi se da ovaj moj mladi kolega Miloš Isakov Kovačević radi izuzetan posao. Izuzetan posao, ja mu zaista čestitam na tome. Igraju veoma agresivno, veoma pametno, u svakom trenutku znaju, imaju jasne ideje šta i kako žele da igraju i napad i odbrani. Večeras su igrali priču dobru utakmicu. Na kup turniru Vojvodina je odmerila snage sa ABA 1 ligašima. Megu je pobedila, a od Partizana je izgubila. Bila je to odlična prilika da se vidi koliko se može sa jakim timovima. Taj atleticizam i sajz ekipa koji igra u Euroligu je na jednom većem nivou, mnogo većem. Prilikom otvaranja short rola mi smo tu na tom laktu, mi smo u čeku, u tagu, ali to je toliko telo da to iz jednog driblinga ide gore na obruč. I tu smo imali najveći problem. I onda se svodi sve na taj pritisak na loptu koji danas nismo radili u kontinuitetu savršeno, ali, Bože moj, ne možemo da budemo nezadovoljni. Uradit ćemo naravno analizu i pouke. Ja sam se iskreno pribojavao to nekog sviča od strane njih. Mislim da bi tu imali velikih problema, ali u suštini mislim da je bila dobra utakmica. Stvarno je na inspirativno veče za nas, koje će sigurno puno da nam pomogne u najvažnijim bitkama, u nekim našim takmičenjima i ciljevima koje su pred nama. Novosadski tim u Košarkaškoj ligi Srbije i ABA 2 ligi odlikovala je dobra i čvrsta igra u odbrani. U susretu sa Partizanom Vojvodina je pokazala taj kvalitet, iako je izgubila utakmicu. Mi smo tim koji se hrani iz dobre defanzive i hranimo se tim nekim kontaktom. Želeli smo kako Partizanu, tako i svim protivnicima odmah da stavimo do znanja da smo tu. Imali smo problem sa ličnim greškama naših nosilaca, ali pošto igramo u širokoj rotaciji, donekle smo uspeli to da kompenzujemo. Činjenica je da mi smo imali jedan primarni cilj, a to je bilo da kada se završava utakmica, da niko ne može da kaže da se nismo pojavili na meču. Bili smo prisutni, ako se to odgleda i u broju faulova, i to je nešto, činjenica je da je teško igrati kada su određeni igrači opterećeni ličnim greškama poput Nikolića, ali mislim da su svi danas igrači koji su bili na terenu bili inspirisani i bili dovoljno odgovorni prilikom celog meča. Željko Obradović je uvek spreman da pomogne mladim trenerima. U našoj zemlji postoje dobri uslovi za edukaciju mladih stručnjaka. Udruženje trenera u Srbiji funkcioniše već odavno. Ja sam davnih godina kad sam osnovao to udruženje bio predsednik tog udruženja i naravno da sam u kontaktu sa ljudima koji vode to udruženje i znam da edukacija svih mladih trenera postoji i da se radi onaj beogradski seminar i da se radi sve da bi se omogućilo mladim trenerima da se usavršavaju. Sa moje strane možete pitati, ja ne znam koliko je mladih trenera prošlo kod mene na treningu, ja nikom nisam zabranio da dođe da gleda trening i svaki put kad sam mogao da im pomognem, pomagao sam i dan danas to radim. To što se tiče mene. E sad, kako izgleda to? Sve ostalo, mislim da udruženje trenera veoma dobro radi, rekao sam vam i da imaju dosta tih dobrih programa. U ostalom, ta klinika beogradska je poznata ne samo kod nas, nego, boga mi, u celoj Evropi i u svetu, jer imena koja dolaze pokazuju da je to zaista na vrhunskom nivou. Što se mene tiče, u pravu ste, doći je neki trenutak, imam jednog prijatelja koji vodi računa o tome i koji će, kad bude došao trenutak, da mi šapne kad je trenutak da se povuče. Kup Radivoja Koraća osvojila je Crvena zvezda, Partizan je bio drugi, a Vojvodina, kao retko kada, bila je uz rame našim najboljim klubovima. Plasirala se u polufinale.
Rukometaši Vojvodine odigrali su i prvi susret u drugoj fazi takmičenja u Ligi Evrope. U Schaffhausenu u Švajcarskoj poraženi su od kadetena sa 3 gola razlike, ali nisu razočarali. Igrali su bez šestorice standardnih prvotimaca. Iako su rukometaši Vojvodine imali odlično otvaranje utakmice u Schaffhausenu, izgubili su od domaćeg kadetena 27-24. Posle 17 minuta igre, Novosađani su imali prednost od 10-6. Izgledalo je da su na dobrom putu da načine iznenađenje. Posle toga usledio je pad u igri, promašen sedmerac i još nekoliko prilika i prednost se istopila. Na kraju prvog poluvremena Švajcarci su imali vođstvo od 15-13. Zadovoljan sam sa utakmicom, sigurno Schaffhausen godinu dana nije izgubio kući, a ovde gostovao i Flensburg i Berlin. Mi smo došli bez 6 igrača ovde i to 6 jako bitnih igrača. Izgubili smo 3 razlike, a imali smo 3 penala i 6 okvira gola, što prečke, što se ti. Baš onako, nismo imali sreće. Disali smo bukvalno za vratom šestorkom prvaku Švajcarske i redovnom učesniku Lige Evrope i Lige šampiona. Desetkovana Vojvodina nije uspela u drugom poluvremenu da preokrene rezultat. Posle 15 minuta igre u tom delu kadeten je vodio 21-16. Novosadski rukometaši se nisu predavali, ali iskusni domaći tim je sačuvao vojstvo i pobedio sa 3 gola razlike. Pa mislim da na kraju izgubili smo 3 razlike, ali nažalost ne znam, ja imam utisak da smo mi bili bolja ekipa, ali eto nismo uspeli da izdržimo do kraja. Smatram da smo mnogo loše i sreće imali nekako, ne znam, mnogo promašenih lopti, prečaka, stativa, tako je kako idemo sad kući, čekamo njih da budu došli kod nas i praćemo bolje. Najefikasniji u timu našeg prvaka bili su Đorđić i Golubović sa po 4 postignuta gola. Za kadeten Richardson je postigao 8, a Maros 4 pogotka. Malo je sreće falilo da napravimo zaista senzaciju ovde. Siguran sam da smo došli kompletnom sastavu da bi mi današnji meč ovde pobedili. Vojvodina će sa kadetenom igrati revanš utakmicu u Novom Sadu. Iako bude kompletna, neće biti daleko od pobede. Na utakmici u Švajcarskoj previše ipak nedostajalo igrača u novosadskom timu za pobedu i prvo iznenađenje u drugoj fazi takmičenja u Ligi Evrope. Posle susreta u Švajcarskoj, rukometaši Vojvodine imali su prvenstvenu utakmicu u Novom Sadu sa ekipom UBA. Ubedljivo su pobedili sa 19 golova razlike i to je bio samo trening za sve ono što Novosađane očekuje u nastavku sezone. Ubedljiva pobjeda rukometaša Vojvodine u susretu sa UBOM u Novom Sadu od 19 golova razlike nije iznenađenje, iako nisu igrali u kompletnom sastavu. Nedostajale su petorica standardnih prvotimaca, a trener Rojević je odmarao još nekoliko igrača. Priliku su dobili mlađi rukometaši koji su je u potpunosti iskoristili. Posle prvog poluvremena Vojvodina je vodila 28 i samo je bilo neizvesno sa koliko golova razlike će pobediti. Ubedljiv trijumf nagovešten je posle prvih 10 minuta igre, kada su Novosađani poveli 9-1. Mi smo gledali večeras da probamo da odmorimo što više igrača, da damo šansu našim ekstra talentovanim mladim igračima i čestitam njima na jednom zalaganju i na jednoj dobroj partiji. 3 minuta pre kraja utakmice domaći tim je imao 20 golova prednosti i gosti su praktično bili nemoćni da se ozbiljnije suprotstave. Ubljani su ostali bez nekoliko standardnih igrača koji su napustili klub i više nisu mogli da pruže u Novom Sadu. Mislim, nema šta da pričamo o večerašnjoj utakmici, mi smo takvi kakvi smo. Pohvalio bi Vojvodinu generalno sve što radi za naš rukomet, što je možda jedina trenutno svetla tačka u srpskom rukometu. Poželeo bih što dalje da stignu u Evropi, da završe ovu godinu kao i prošlu. Za Vojvodinu susret sa UBOM je bio samo lakši trening. Stručnom štabu Novosađana je bila poznata kadrovska situacija u ovom klubu. Rekao da mi je jako žao ljudi u koje su probleme ušli. Zaista su igrali jako dobro, ja sam ih već video kao neki koji će
možda čak završiti na sredini tabele i sigurno opstati, jer su stvarno igrali zaista jako dobro. I zaista mi je baš žao da su zapali ove probleme koje su, nije im lako sigurno. Hvala im što su dan više nam dali da se spremimo za Flensburg, jer to zaista nama puno znači. Za najboljeg igrača utakmice proglašen je mladi novosadski rukometaš Vasilije Borojević, koji je postigao 7 golova. Pešić je imao 6, a Draško 5 pogodaka. U drugoj utakmici Lige Evrope rukometaši Vojvodine će se u utorak u Novom Sadu sastati sa nemačkim Flensburgom, glavnim favoritom za prvo mesto u našoj grupi. Nemci su pobedili ubedljivo u prethodnoj utakmici, a kao što znate i kao što smo već govorili o tome, Vojvodina je izgubila od Kadetena. Nažalost, naš prvak ponovo neće moći da izvede najjači sastav. Posle poraza u Švajcarskoj uz mnogo kadrovskih pehova, Novosađani će se na svom terenu sastati sa najjačom ekipom u grupi u drugoj fazi Lige Evrope, nemačkim Flensburgom. Neće igrati u kompletnom sastavu i naš državni prvak imaće u timu i nekoliko igrača koji su tek izašli iz povreda. Neće se unapred predavati, iako su potpuno svesni snage narednog rivala. Mi imamo puno povređenih i ima mesta i sigurno će neko od ovih igrača ići u sastav 16. Flensburg je jedna od najskupljih, najkvalitetnijih i najboljih ekipa na svetu. Okupili su sam krem skandinavskog rukometa. Ekipa koja dobije 14 razlike je Schaffhausen na poluvremenu, koja vodi 15 razlike protiv Silkeborga u 40. minutu. Zaista radi se o jednoj mašini. Flensburg ima toliko jak tim da bi im se verovatno teško mogli suprotstaviti Novosađani i da su u kompletnom sastavu. Iako će Novosađani biti domaćini, gosti su veliki favoriti u ovom susretu za pobedu. Molim sve ljude koji dođu da dođu u što većem broju, da daju maksimalnu podršku kako god se kretao rezultat. To je ekipa zaista, kažem, bukvalno reprezentacija Skandinavije, ono. I zaista će biti jako teško igrati sa njima, ali znam da će moji momci strčati na teren i da će dati 300%, pa vidjet ćemo za koliko će to biti dovoljno. Sve do utakmica u novoj godini, rukometaši Vojvodine su imali sezonu i snova u značajnom evropskom takmičenju. Ostvareno je više od očekivanog, ali usledilo je više nesrećnih događanja oko povreda igrača. Za povoljan rezultat sa jakim suparnicima moraju se nadmašiti i objektivne mogućnosti. I dalje smo hendikepirani dosta, ali ja uvek kažem nek daju svi ostali po 10-20% više da probamo to da nadoknadimo. Ostaje jedan veliki žal mene kao trenera, zato što pored dobrog rezultata što smo ostvarili u Ligi Evrope, ulaska među 16, mislim da smo mi mogli da budemo apsolutni hit Lige Evrope. Šta nam se sve izdešavalo, smo otišli u Schaffhausen sa tih 6 igrača, siguran sam da bi pobedili taj meč i da je onaj Silkeborg nije bio onaj put kakav je bio, imali bi 4 boda više i bili bi sigurno apsolutni hit prvenstva, a tako i kompletni, sigurno da bi bili mnogo teži protivnik Flensburgu, ali šta je tu je, ko zna zbog čega se to desilo. Nadam se da će što pre da se vrate povređeni igrači i da ćemo moći da se kompletiramo do play-offa i borbe za trofeje, jer neće biti lako, videli smo to prošlo kolo na Banjici. Na utakmici u Schaffhausenu Novosađani su igrali bez šestorice povređenih rukometaša. Imali izgleda da se neko od njih oporavi za prestojeći okršaj. Šijan se vratio, kao što ste videli, bukvalno bez treninga sa loptom. Pokušavamo da osposobimo Aziza isto uz 1-2 treninga, ali jako je teško igrati iz duge pauze da ne odigraš 2 meseca ni jednu utakmicu, ili on je odigrao za 2 meseca 15 minuta za 3. mesto Afričkog kupa. Dare Milenković isto nije igrao 2 meseca, odjednom pada sve na njegovo breme i zaista je to teško. Uz tih 6 igrača imaš bukvalno igrača jednog koji nije spreman,
vidi se to na terenu. Imaš igrača koji izlazi iz povrede od 2 meseca, 20 minuta dok smo imali snage. Uz sve nedaće, Vojvodina je za kratko vreme odigrala i više utakmica, pa je možda ostala bez neophodne svežine. Mi smo 3 utakmice igrali pre Schaffhausen. Schaffhausen je bio 4. utakmica u 9 dana. Neko treba da vodi računa o tome da je to srpski interes. Onda dobiješ ekipu gde za 20 minuta slomiš protivnika, vodiš 10-6, izlaš neverovatno i taj nedostatak energije, ti kad treba da povučeš sa klupe, ti nemaš igrača, su ti povređeni, a oni su potrošeni iz prošlih utakmica, tako da moramo malo svi pametnije. Utakmica Lige Evrope rukometaša Vojvodine i nemačkog Flensburga igraće se u utorak u dvorani na Slanoj bari u Novom Sadu od 18:45. Još jednom u ovoj sezoni odbojkaši Vojvodine pobedili su Partizan i to u prvenstvenom susretu u Beogradu sa 3-1 u setovima. Novosađani još nemaju ni jedan poraz sa prošlogodišnjim osvajačem svih domaćih trofeja. Nepobedivost u susretima sa Partizanom u ovoj sezoni mladi tim Vojvodine nastavio je i u prvenstvenom susretu u Beogradu. Novosađani su savladali crno-bele 3-1 u setovima, iako su oni vodili 24-19 u 4. setu. Beogradini su dobili 2. set, a Novosađani su ukupno bili bolji. Po setovima rezultat je bio 25-22 za goste, 25-20 za Partizan i potom 25-20 i 26-24 za Novosađane. Čini mi se da je utakmica bila bez mnogo tenzije za razliku od prethodnih, ali kvalitet igre je bio dobar. Moji momci su se borili, tako da im opraštamo neke gluposti koje su pravili i to nam se vratilo na ovim preokretom u 4. setu. Raduje me forma i nadam se da ćemo u ovom ritmu i nastaviti. Da, kao i na svim ostalim utakmicama, mi dajemo 100%, tako je bilo i na ovoj utakmici, dali smo 100% i ta naša borbenost, na to srce na terenu nam se opet došlo do naplatu i smo dobili i ovu, kako se reklo, petu posledovatelju utakmicu sa Partizanom sa 3-1 i sad nastavljamo dalje. To je bila 6. uzastopna pobjeda Vojvodine u ovoj godini. U narednom kolu, u utorak u Novom Sadu, sastaće se sa Karađorđem. Pre pobede u duelu sa Partizanom, Vojvodina je u Novom Sadu odmerila snage sa vodećom Crvenom zvezdom. Bio je to još jedan uspeh Novosađana u superligaškom takmičenju. Pobedili su posle preokreta 3-2 u setovima. Derbi utakmice odbojkaša Vojvodine i Crvene zvezde ispunila je očekivanja kada je reč o neizvesnoj borbi i dramatičnim događanjima uz mnogo preokreta. Pobedila je novosadska ekipa 3-2, a od trijumfa nisu bili daleko ni Beograđani. Vodili su 2-1 u setovima i izgledalo je da će slaviti u Novom Sadu. Zvezdu je jako teško pobediti jer je reč o jednom sjajnom kolektivu. Međutim, mi smo to danas uspeli uz pomoć ove sjajne publike. Generalno mi je utisak da je prva 3 seta bila slabija odbojka i da smo u nekom grču bili mi i oni. Ali 4. i 5. set je bio veoma kvalitetan i veoma neizvestan, gde smo u tom 5. setu mi više imali nerava za tu mirnu završnicu. Znači, jako mala nijansa je presudila meč. U odlučujućem setu u taj breku bilo je 27-25 za Novosađane. Pre toga domaći tim je poravnao na 2-2 u setovima rezultatom 31-29. U prva 2 seta bilo je po 25-23, najpre za Crvenu zvezdu, a potom za Vojvodinu. Gosti su najubedljivije rešili 3. set sa 25-21. Ipak u finišu domaći tim je pokazao odvažnost i veru u pobedu. Borili smo se stvarno do poslednjeg atoma snage. Ovaj 5. set je stvarno bio ono ludilo i mislim da eto nas je ta energija sa tribina, stvarno je bila lepa atmosfera, da nas je to nekako vodilo do pobede. U derbiju sa Crvenom zvezdom mladi tim Vojvodine ostvario je 12. pobedu u prvenstvu.
znači će im mnogo u borbi za prvo mesto pred početak play-offa. Nama svaka pobjeda znači, iako kažem, prva tri seta nismo bili na onom našem nivou, tako da želim da igru iz prva tri seta zaboravimo, igru iz posljednje dva prenesemo na naredne utakmice i pobjedu da zapamtimo. Peti uzastopni trijumf u ovoj godini ostvarili su Novosađani u okršaju sa velikim rivalom. Očigledno, kako sezona odmiče, igraju sve bolje. Vezali smo sad eto, pet pobjeda, ova pobjeda nam stvarno znači, ide nam sljedeća sa Partizanom, pa Karađorđe i onda čekamo taj kup i mislim da iz utakmice u utakmicu treba samo da dižemo formu i da se spremimo za to finale i onda posle i play-off i tako. Sigurno da nam znači, pogotovo što smo se u tom petom setu nekoliko puta vraćali iz minusa i to može da nam bude dobra neka podloga za play-off i te neizvesne utakmice. Posle 16 odigranih kola po učinku velika je izjednačenost timova u gornjem delu tabele. Može se očekivati neizvesna borba za titulu državnog prvaka. Mislim da ove godine stvarno nema nekog izrazitog favorita da se kaže, oni su sigurni. Dosta ima i mladih ekipa i kvalitetnih, tako da sve stvarno, ja kako mislim, sve karte su otvorene i može svakog od tih najboljih ekipa da dobije, pa vidjet ćemo šta će biti. Crvena zvezda je i pored poraza u Novom Sadu ostala na prvom mestu u Superligi. Vojvodina je druga, a Partizan je na trećoj poziciji. Toliko u ovom izdanju emisije Novosadske televizije Vošino Ćoše Plus. Hvala na pažnji i vidimo se ponovo za 7 dana.